Nakon 10 godina Srednja škola Mladost je ponovo okupila učenike na sceni u okviru dramske sekcije. Sala Doma kulture u Petrovcu na Mlavi je večeri kada je bila zakazana premijera, bila mala da primi sve zainteresovane sugrađane, tako da je predstava Lajanje na zvezde odigrana dva puta. Učenici Srednje škole Mladost večeras su u Petrovcu napravili pravi događaj, tako da je sala bila dupke puna. Očekuje se još jedno igranje Lajanje na zvezde večeras. Recite nam nešto više o samom procesu. Predstava Lajanje na zvezde nastala je u okviru aktivnosti, u okviru projekta Obogaćen jednosmenski rad i u okviru aktivnosti učeničkog parlamenta naše škole. Obnovili smo scenu, tako da kažem, gimnazijsku, odnosno dramsku sekciju posle skoro jedne decenije. I ovo je predstava u kojoj je učestvovao veliki broj glumaca, međutim ono što bih ja posebno naglasila je da u stvaranju ove predstave nisu učestvovali samo glumci, nego i učestvovao i školski bend, učestvovao i profesor koji radi sa školskim bendom, profesor engleskog jezika Petar Petrović, zatim završna scena plesa, tu nam je velika podrška bila profesorka geografije Irena Janković, pored mene i koleginice Lidije, oni su također, kažem, učestvovali u stvaranju ove predstave. Pored glumaca, to će više reći koleginica Lidija, imali smo čitav tim učenika koji je radio na ovoj predstavi i zaista nam je veliko zadovoljstvo kako ovo sada sve izgleda i da smo uspeli da animiramo učenike, da oni sada ne samo da budu prezadovoljni time što igraju u toj predstavi, već pitaju kada će sledeća predstava, ne sledeće izvođenje ove predstave, nego kada će sledeća predstava. Koliko je bilo zahtevno savladati tu mladost na sceni? Tu energiju i mladost, da. 6 meseci rade iza nas. Veliki broj glumaca, 23 na sceni, u pozadini još 15-ak. Znači oni učenici koji su učestvovali, na primer, u scenografiji, izradi scenografije, dizajna, plakata, karata, pozivnica i tako dalje. Učenici IT struke, oni su nam pomogli, Mlade, Nilija za ton, da nabrajam. Profesor Nikola Nastasijevski je pomogao isto oko scenografije. Bilo je zahtevno jer bili su i zimski meseci kad je vladao grip, pa su bili bolesni, pa tako na probama, pa je raspust, pa na probama uvek neko fali, ali su pokazali veliku želju i što je važno, oni su provodili na tim probama vreme posle nastave do 16 popodne, znači bavili su se nekim smislenim aktivnostima što je vrlo važno, mislim da su bili sklonjeni sa ulice ili od kompjutera i telefona, družili se, tu su pala nova poznanstva, neke simpatije i svašta nešto, tako da će se ove probe svakako pamtiti i da iskoristim priliku, zaista se zahvalim Kulturno-prosvetnom centru, direktorki, njenim saradnicima na ustupljenom prostoru, na podršci, pomoći, naravno i našim kolegama koji su imali razumevanja za nas i za učenike i direktoru našem Aleksandru Filipoviću, kao i svim roditeljima koji su nam pomogli oko kostima, jer ovo je sve finansirano uz malu pomoć sponzora, ostalo, znači, mi, škola, deca, roditelji. Eto, presrećni smo u svakom slučaju na uspehu za današnje. Kako ste odlučili što se tiče ovog lepog gesta, a to je da je večerašnje igranje humanitarnog karaktera? Kako ste se odlučili kome će otići novac? Pa, naš učenički parlament imao sednicu i oni su davali predloge, glasali su. Za Petru smo već imali pre, ja mislim, 3 godine, 2 ili 3 godine isto jednu akciju humanitarnu, tada je bila humanitarna priredba. Tada su lepo sugrađani se odazvali, ali sada su premašili naše očekivanja i stvarno smo srećni što je toliko interesovanje za ovakvu jednu aktivnost. Prva ideja je bila da bude šešir profesora Koste Vujića, međutim ipak smo se odlučili za Lajanje na zvezde iz jednog jedinog razloga, to je da više učenika
oba pola učestvuje u predstavi, pošto u ovoj prvoj ideji bi bili ograničeni na dosta manji broj učenika. Hteli smo da pružimo šansu svima koji su zaista to želeli. Ja sam od uvek, gledajući film Lanjina zvezde, bila nekako oduševljena time da ćemo mi svi proći u stvari kroz tu srednju školu i sva ta dešavanja. Da li je to jedno vanvremensko delo u stvari? Naravno. U svakom slučaju, malo naravno prilagođeno našim uslovima, ali svakako vanvremensko. I ono što želimo još da kažemo, da su u planu još dva izvođenja, jedno u maju, jedno u junu. Moja uloga je bila uloga Lozanića, bilo je jako zanimljivo, bilo je, mogu da kažem, naporno, dugo vremena smo ovo obrađivali. A mene je bilo jako zanimljivo, ja sam bio uloga profesora obuke odbrane, profesor Neša, i dugo vremena smo radili ovo i spremali se i, šta kažem, bilo je zanimljivo dosta. Pa nas ima dosta, bilo je teško da se svi pripremimo, da svi uđemo u svoje uloge, i nadam se da smo dobro odradili i eto, ako bude bilo prilika, ponovo ćemo glumiti. Da li ste se dodatno združili radeći? Da, naravno. Drago nam je što su se kupili u ovakvom velikom broju, i prvenstvo to što sav novac ide za Petru, tako da pomoći ćemo i njoj koliko toliko. Da li ste očekivali da će odaziv biti ovoliki, da publika nije mogla da stane u salu za prvo izvođenje pa ste morali da igrate drugo, i da li vam je to u stvari bilo naporno? Pa nismo očekivali, ali nije bilo naporno, nije predstavljeno neki problem. Hvala svima što su bili u ovolikom broju, mi smo naporno radili ovih 6 mjeseci da sve bude kako treba, i eto, večera smo premijerno za našu publiku to priredili. Da li će druga igranja biti humanitarnog karaktera? Da, sigurno. Vidjet ćemo da se raspitamo malo da li treba još za neko dete u našoj okolini novac i da li je potrebno, i sigurno će biti za neko dete, sigurno ćemo još da odradimo humanitarnog karaktera. Koliko vam znači ovako kreativni sadržaj koji sami osmišljavate i radite? I uvek sve radimo za učenike, da učenicima bude zabavno i da se njihove želje ostvare, i prosto da od njihovih ideja napravimo nešto konkretno. Da li ste ponosni na ovaj proizvod koji ste večeras prikazali svima nama? Preponosni smo, pogotovo zato što smo naporno radili za ovaj projekat. Stvarno smo srećni što je bio ovoliki odaziv na našu predstavu koja se učinila kao amaterska, prosto kao nešto što nismo bili sigurni da li sme tako, da li može, kako treba pravilno, ali uz zajednički trud i rad smo napravili stvarno jednu kvalitetnu predstavu i jako smo ponosni na nju. Je li bilo teško igrati Danicu Janković? Pa nije bilo teško igrati, bilo je teško pronaći je na početku, ali uz dobrog filozofa i uz dobre školske drugare, maturante, smo pronašli sve uloge i odlično ih prikazali onako kako i treba. Sa vama je nastupio i školski bend, oni zvuče sjajno. Školski bend je baš aktivan u našoj školi i uvek svako ko ima neki talenat u našoj školi može da ga pokaže i da prosto zasija. Tako da bili smo ponosni što smo i školski bend uključili ovo, i zapravo što smo dobili toliku podršku škole, direktora i ostalih učenika, tako da stvarno to je jedna neverovatna zajednica na koju smo ponosni. Tokom ove večeri više od 80.000 dinara je prikupljeno u humanitarne svrhe, a prema rečima glumaca, članova dramske sekcije Srednje škole Mladost, i svako naredno igranje ove predstave imaće humanitarni karakter.